ja sam se morala vratiti negdje do 9:30 doma. Tako da niti ja lošu, niti plavi orkestar nisam dočekala. Imala sam i kapu, sve sam imala na glavi. Kapa mi je bila velika, padala mi je preko očiju. Orkestar u plavom svira, ja te nema oko nas molim. Nemoj više pričati, pusti, neka oči govore. A sad vi!